Ćao ljudi, vreme za jedan mali update. Preću odmah na stvar, prodao sam Yamahu. Da, ova Yamaha je otišla. Većina vas će verovatno se smori. Možda sam ja malo smoran, ali sam opet srećen zašto znam da je otišla u dobre ruke. Vlasnik je moj dobar drugar, tako da on će voditi račun o njoj, pazit će ju, mazit će ju kao što sam ja. Znači, samo da nastavite i tok i ništa više. Imao sam par ponuda koje sam odbio jer jednostavno neću da prodam motor nekome ko ne zna da vozi, ko je klinac, ko bukvalno, ne znam. Pričao sam u mojim klipovima, to su u mojim motovlogovima, da jednostavno klincu do 18 godina ne trebate davati 100 konja na ruci. Znači, to je stvarno previše za njih. Jer jednom kad osjetite to ubrzanje, pitanje vremena samo kada će negdje da izginu, ali bukvalno. Tako da, da, eto, otišla Yamaha i sad će doći motor. Koji, to ćete još vidjeti, u jednom od motovlogova sam pričao da ću uzeti 749, ali su se možda malo stvari promenile, jer sam se zaljubio ponovno. Tako da, da, eto, toliko od mene za danas, bukvalno klip od 3-4 minute, da, samo da napomenem još da ću biti na Balkan Tube Festu, malo sam, eto, kažem, skupio neke motovlogere da zajedno odem na Balkan Tube Fest i da pokušamo malo da podignemo svest o motorima, o motovlogerima, jer stvarno i mi zaslužujemo naših 5 minuta, što bi se reklo. I što se tiče kupovine tog Ducatija, verovatno ću sve da snimim i to je to. Ljudi, vidimo se 29. i 30. Septembra i vidimo se uskoro na mom novom motovlogu, gdje ću zapravo da vam pokažem ceo proces kupovine motora koji ću da kupim. Vidimo se, čao!